razbijala sve po stanu. Taki žestoko zabrinut za nju, ne može da je smiri, mora na lečenje hitno. Maja Marinković, koja je diskvalifikovana iz zadruge 5, navodno je demolirala stan kada je izbačena iz zadruge. Kako prenose mediji, Taki je posle izbacivanja Maje iz realitija došao po ćerku u Šimanovce i odveo je u stan, gde je ona navodno nastavila da histeriše i lomi sve pred sobom. Maja ne može da se smiri. Trese se, cvili i plače što je diskvalifikovana iz realitija. Kada ju je Taki doveo u stan, počela je da lomi i ruši sve po sobi. Taki je pokušao da je smiri, ali nije uspeo u tome, kaže dobro upućen izvor. Najveći problem je što ni Maja ni Taki ne znaju kako će vratiti dug od 50.000 evra. U trenutku besa je poručio Maji, stalno sam te savjetovao da se smiriš, ali me nisi poslušala. Eto ti tvoje veze, eto ti sada i reality. Odakle nam 50.000 evra da platimo Pinku dug? Međutim, Maja i dalje ne želi da ga sluša. Obećala je da će se promeniti, ali po svemu sudeći od toga nema ništa. Moraće pod hitno da je vodi na lečenje, zaključuje izvor. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.